Ali bilo, izvijem, molim te, ja nisam znao da si ti upao u frku tu u medijima. Koju frku? Da nešto s Milicom Pavlović, šta to bi, brate? Je, pa ne znam, nije, a valjda to nastane nekako s ovima iz tvog posla kolegama, ono. Jel da? Pa valjda. A čekaj, posvađali ste se oko čega? Pa ne, nismo se posvađali, samo se nismo poklopili da nastavimo dalje saradnju. U suštini ja poštujem sve to što Milica radi, ona je profesionalac. Ona bi možda mogla malo više da poštuje to što ja radim i što drugi ljudi rade i to je to. A šta, trebalo vi da uradite duet? Pa ništa, mislim da je to sve što imam da kažem. Hvala ti svakako. Pa dobro, ne možeš i ti da stigeš, brate, i koliko si još dueta uradio? Sa Emom, sa Teodorom, evo sa Ksenijom. Mora malo da se... A dobro, nisi ti mutav, lepo ti biraš, ti radiš duete, da ti kažem. Na ozbilju da ti kažem, mislim, a vidim, s muškarcima izbegavaš, to isto za pohvalu. Tako da, sviđa mi se kako razmišljaš. Biće i tog. Ko je sljedeći duet? Sljedeći duet sam ti rekao u prošloj emisiji, eto, to se desilo. S kim, podsjeti me? Pa, pitao si me s kim bi volio, dobro, sa Stine, ne sećaš, verovatno. Ali, brate, pitao si me s kim, znači, jedan jedini, brate, Mile Kitić, ono... Je radite? Radim. Ne mi sezaš? Ne sezam. Eto, snovi se ostvaraju, čovjek rekao emisiji. Znam da si ja se sad studio, prebacio sam se na žene, ali... Svaka čast.